Marsi, neke će li vuče, brate, ili Houston. Da? Šipi, ne znam, da je to. Idi malo, uhvati se za šipku, potegni se. Ti je čovjek. Šta bre, ti je vodstvo. Ne može vodstvo. Slušaj ovo ljudi, slušaj ovo. Šta bre, ti? Šta je bilo? Pantomimica, a? Ma, da. Ma, može, može. Ajde. Tri reči. Tri reči. Može. Prva reč. Prva reč. Palac. Ideš negdje da igraš, da ti je tu prvi reč. Tekno. Nije to. Žura. Žurezo. Žurezo. Kako žurezo? Velika žurka. Festival. Festival. Prva reč. Druga reč. Vutra. Vutra. Drpa. Velika vutra. Vutra. Nije vutra. Drva. Drva. Nije. Šuma ne. Šuma. Treća reč. Neko će da nastupa, neko zezanje ima, a? Ili rep neki? Najbolji način rep. To je sigurno onda psihoaktiv trip. To je onda psihoaktiv trip, sigurno. A gdje je to? Na... Gore, a? Nebo. Na nebu. Nebo, mesec, sunce. Mesec, nebo, zvezdice. Zvezdice. Zvezda. Festival. Šuma. Zvezdarska šuma. Zvezdarska šumica. Festival, psihoaktiv trip, čina. Nije tekno, žurka. Nije, a? Žurka. Festival, šuma, psihoaktiv trip. Što bi to bilo? Sigurno od gore. Starut festival, Zvezdarska šuma, 30.4. Rokaće trip, dođite svi. Dimčina, svuda je svuda, tripčina, ponovo gruva.